Dva puta su nas pobedili i možemo samo sportski da im čestitamo. Danas smo prva dva seta bili potpuno ravnopravni sa njima. Imali svoje šanse, ali smo pravili neke greške koje ne bi smeli ako želimo da pobedimo ovakvu jednu ekipu. Tako da se nadam da smo iz ovog poraza i nešto naučili. Ovde smo završili našu evropsku priču ove godine. Mislim da smo sve, da kažem, našim glupostima uradili to, jer nismo igrali na baš našem nivou tim završnim dijelovima setova, ali mislim da smo pokazali kako treba da se bori i da se opet gradi tim i ekipa unutar terena. Nažalost, Španci ovog puta stvarno bili bolji. Mislim, pokazali su u Novom Sadu da su jako dobra ekipa, ali sad su nas stvarno nadigrali. Mislim, svaka čast, momcima, dve utakmice po 3-0 su nas dobili. Igrali smo u prelijepoj atmosferi, stvarno njihovi navijači. Da kažem, najde čast je bilo što možemo, imamo priliku da igramo u ovakvoj atmosferi. Sad nas čeka put kući i evo već za vikend igramo protiv ekipe Kragujevca. Ovo ću da kažem dosta da nas znači, opet ponavljam, ima nas par od 18 do 20 godina koji imaju ovo, da kažem, prve utakmice, pa eto, dobijamo priliku da igramo stvarno. Zahvalni smo treneru i klubu što dobijamo takvu šansu. Mi već, eto, smo od početka sezone navikli na taj raspored sreda, subota i igramo to skoro do kraja ove sezone. Ali mislim da treba tek zbog toga da pokažemo kako treba da se bori i da se radi. Eto, već igramo Kragujevac, pa u sredu idemo u Beograd, pa opet Liga, pa opet kup protiv Partizana i tako mislim da ide do kraja decembra, čini mi se da ide onaj takav raspored, ali šta ćemo? To je sve igra, to je sve sport i moramo da budemo spremni na to, zato i treniramo i trudimo se i radimo ovoliko koliko radimo.